Princeza u velikoj opasnosti. Zbog kukuljaševih stalnih napada, Šumenko je morao da se spusti u reku. Tom prilikom Korko je pao u vodu i nagutao se. Odmah zatim se razboleo. Plavka i ja smo otišli u pećinu po blistave gljive, koje mogu da izleče Korka, ali tamo smo naleteli na kukuljaša. I on je imao istu bolest. Na kraju smo pronašli gljive, ali smo našli i kukuljaše i njegove pomoćnike kako umiru. Tako smo im dali od naših gljiva. Zadržali. Trebalo je da vi stignu. Bez tih gljiva naš Korko će... Žar ti Plavka? Ne, nemoj... Korko, probudi se. Gde li su do sad? A? Sad mi je lakše. Brzo će se oporaviti. Eto tako. Ja, Korko! Nemoj ni da pokušavaš. Ne, nećeš me uhvatiti. Plavka! Kukuljaš bitango jedna. Ispao si prava budala. Ma da vam dugujemo, ipak smo neprijatelji. Nije pošteno. Pa, žabko, daj mi svoja kola. Šta? Nemaš izbora, princezu ćemo. Ne, Plavka. Mako, Plavka. Izdrži, Korko, izdrži. Bogom, žabko, napred! Plavka! Dođemo na paši pesno! Ajde, kreći! Ne tim putem! Žabko! Plavka! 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 A sad je sve u redu. Đale bale, vozi brže. Žabko. Princezo, ne nadaj se. Čak i ako vrištiš, žabko ti neće doći u pomoć. Sigurno je mrtav na dnu jezera. Zaustavi ovo! Zaustavi! Gazda je rekao da zaustaviš! Znam, znam! Da vidim, da probam ručnom kočnicom! Ne, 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 bole, ne ubrzavaj! Zaustavi to! Stavi! Stavi! Nešto mi je u redu s kočnicom pokvarene. Žabko, šta li je s tobom? Ne može. Mm-hmm.
Šumenko nije pao u reku, šta bi bilo od nas? Šta misliš, a? Šta kažeš? Ništa se nije moglo. Nije bilo drugog izbora. Ha? Ti uvek tako radiš. Onako kako ti dune. Ako si naš vođa, treba da izbjegavaš rizik koji nas ugrožava. Nisam ja vaš vođa. Onda prestani da naređuješ svima. A kad sam ja to tebi naređivao, Korko? A? Kad? Evo ti, i sad izigravaš gazdu. Onda bi trebalo da budem gazda. Kako sam mogao da se svađam s njim? Ne mogu više da čekam. Sigurno se nešto dogodilo. Trebalo je da pođem s njima. Žabko to ne može sam. Moram odmah da krenem. Na stenama ovo će trebati. E, da vidimo šta još. Brže! Brže! Ađi! Gole, gole! Princezo, ne možeš nam pobeći! Brže! Čudno, čuo sam je negde ovde. Idi tamo, a ti onamo. Luda. Uhvatit ću je. Uhvatit ću te i dobit ću nagradu. Moja si, moja si, moja si. Evo ja stišem, kak mi slatki kuračić. Proklete budale! Ele! Ele je tamo! Ne puštajte je! Držite je! Ona slušila se! Šatljeni pad! Tako je to, princezo! Dobra ga, suviše je brza za plivanje! O, Bože! A, ne! Ne, to mora da je... To mora da je... Oh.
letila. Tolika da bi Šumenko mogao da leti kroz nju. Briga, suviše sam umoran. Zovko, Plavka, idem da vas spasem, idem! Ne mogu da maknem, ovo je preteško. Bar kad bi Žabko bio tu, on se uvek snađe, uvek. Pa nemaš uvek! Skroman si, Žabko. Šta? Žabko! Žabko! Majko moja, Žabko! Vadi me odavde! Korko, ha? Korko, jesi li dobro? O, Vidro, hvala ti, u redu je. To treba da zahvališ Žabku. A gde je on? Rekao je da ide u pećinu da spase Plavku. Šta? Moramo i mi tamo. Pa lepo, gde je pećina? Rekao je da ima drugi ulaz s ove strane kroz vodopad. Pećina mora da je ogromna. Ogromna? Kolika? Žabko kaže da bi čak i Šumenko mogao da leti kroz nju, znaš? Toliko. Vidro, odmah idemo za Žabko. Slušaj se sporo, Žabko, nikad nećeš stići! Hvataj! Diži! Samo požuri, Žabko! Predaj se odmah! Gdje? Gdje li se sad? Princezo, predaj se odmah! Od mene ne možeš pobeći!
Ajde! A ne prilazite mi! Ne! Evo! Ej! Pa dobro, princezo, prestani već jedno! Ne dolazi! U obzir! Ne! Tiši! Ne dolazi! U obzir! Stani već jednom! Stani! Platit ćeš mi za ovo! Da ću te sigurno uhvatiti! Ej, stani! Gazda može malo brže! Brže, gazda! Vole, izvlači me odavde! Ajde, sad! Ej, stani, princezo! Bre, kako je on levo smetalo! E, sad još samo ja da prođem. Ej! Stani, bre, stani kad ti kažem. Išla šila si z globa. Ostalite me na miru! Tako ti je to, princezo. Sada ću ti pokazati. Plavka, ovdje sam! Šapko! Ajde, Šapko! Jesi li dobro? Da! Gazda, vidite! Stelite! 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 Opet su me prešli, opet! Nikada neću odustati, nikada! A, uskoro izlazimo. Najzad ću vidjeti sunce. Da, a ja ću duboko da udahnem. Znaš, Apko, one gljive su baš ukusne. Pa, spremit ću nešto. Žapko, sigurno si gladan. Pa, jesam. Šta? Vi ste se već pomirili? Kako? Pa mi nismo imali zašto da se mirimo, je li tako, a? Tako je, nikad se nismo svađali. Tako? Eto tako smiješno. Ah!
Šumenka, a? Pa, tako, tako. Baš je dobra. Tako, tako, otko to? Pa sve je prošlo bez nas. Bila i ja bih malo avanture. Da, upravo ste, pa zar ne želite da krenete u avanturu, a? To je dobra ideja. Da, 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 idemo. Da, ali mi nemamo Šumenka. Tačno. Onda umjesto da budemo kao posada Šumenka, hajdemo na reku da se zabavljamo. Meni odgovara. I meni. Opra. A šta je bilo sa gospodin Vrancem? Šta si to radio, gde ću deca mi spavaju? Pa se lepo zabavljamo. Gde lepo se Vranac? Dok ne vratiš gnjezdo, čuvat ćeš deću. Da, gospođo. Jeste, gospođo. Da, da.